Simpatija je kad nekog voliš. Simpatija? Cura. To je jedna knjiga čarobna. Ne znam za to. Simpatija je kad je nešto posebno. Kad je nešto simpatično. Simpatija je kad neko nekog voli. Dobra drugarica. Simpatija kad se voliš. Simpatija je kad voliš nekog, kad grliš nekog. Kad knjiga čarobna. Simpatija ima lijepo oči. Simpatija je kada se nekome sviđa. Kad neko voli nekoga. Kad se s nekim igraš lijepo, kad jednu drugu voliš. Zato što su nam dragi svi, zato što nas pazi. Zato što se nekom sviđa kad se neko smije. Kad neko rekne ja tebe volim i ti njega voliš. Simpatija može biti dječak, može biti djevojčica. Neko kad voli nekog muškarca. Pa simpatija izgleda milo. Ako neki dvorac ima i ja tu duđem i pljesnem i u bajci sam. Simpatija je kad imaš nekog. Ljubav. Kad nekog volimo. Zato što lijepo izgleda. Zato što lijepo izgleda. Kad neko nekoga voli. Druga ili drugaricu. Zato što nam se sviđa.